Zove se Ranković Dragan, drugovi sa kojima sam odrastao me zovu Gagi. Rođen sam 12. novembra 1971. godine, ovo 1900 mi nije trebalo baš. Rođeni smo u tom jednom soliteru, ispod koga protiču podzemne vode, tako da niko od nas nije baš sasvim čista, ali šta ćemo. Imam dva sina i dve žene, mada ih je bilo mnogo. Otac mi je umro 89. pa u tom soliteru mi je ostao stan koji sam prodao. I kupio sam manje. Ostala mi je neka razlika s kojom sam počeo da radim, znači neke stvari, otvorio sam kafić u stvari. Ta razlika je trajala par meseci i onda se istopio. Tako da posle dve godine sam prodao i taj manji stan. Potom sam kupio jedan kamion, pokušavam da budem autoprevoznik. Za sad ne ide loše, vidjet ćemo. Nadam se da će da krene i bolje. Dobre osobine, kod mene dobre osobine su slične kao i one loše. Sve što je dobro, to je i loše. Nisam mnogo pričljiv, pa ne znam baš da ih opišem ovako, ali neki kažu da sam dobar, neki da sam loš. Ne znam. Roditelji su mnogo više verovatno očekivali od njega jer on je vrlo inteligentan dečko, iskren je i mislim da je postigao u stvari ono što je hteo. On je u stvari čovjek koji živi samo za danas. Neki to zove od danas do sutra, ali ja mislim da živi bukvalno samo za danas, da ga sutra će da razmišlja o tome sutra. Gagi je jedan čudan lik za koga svako od nas ima različito mišljenje. Definitivno da je sposoban i pametan momak i da nije dostigao ono što bi trebao da dostigne, ali definitivno da svoj život vodi onako kako hoće, tako da ne može se kazati da je njegov život promašen. Sad, u zavisnosti šta je za mene bilo promašeno nekad, šta je sad. Sad ga gledam sa svim drugim očima i mislim da je u pravu na neki način. Ima loših osobina, to je neodgovornost prema drugim ljudima. Znači, to je njegova definitivno loša osobina. A ima i dobrih osobina, to je ta snalažljivost i intuicija. Gagi je momak, šta znam, koji je od svih nas, petro, šestoro, razmažene dece bio najrazmaženiji, tako je i sad takav ostao. Znači, iako ne živi sa majkom, iako mu je otac umro, on to vuče za sobom i kad više nema ko da mu ispunjava želje, on sam sebe ispunjava, radi šta hoće i tako da smatram ga je dobri drug, dobre zezanje sa njim, ali nekako je za život je šarlatan neki, neozbiljen mnogo. Šta radi sad? Sad radi ovo, sad radi ono, sutra će da radi nešto drugo, preko sutra tamo, ne znam ja, zavisi da li je danas, do danas pojeo dnevnu sobu, pošto ne znam koliko mi vara ostalo, sutra će da, tako. Nije loš momak, nije loš momak, hoće da učini, hoće da pomogne, ali to mu dođe kao neke dobre osobine. Loše osobine su to što, ja mislim da su loše osobine, meni baš briga što on radi, ali loše su mu osobine što je, znači, ta razmaženost, ne misli o sebi. Znači, ne znam, njegova loša osobina, ne znam da li mogu da utiče nešto na mene, znači, utiče samo na njega. On je nekako
baš ono, blizak, jel, što je tako što voli... Voli poroke i blud. Koji da je Charles Bukowski. I loša Sabinu je to što zna da loše radi nešto i on i dalje to radi, znači, istrajnost u loše. Ja sam Krkobabić Miodrag, drugoj u soliteru gde smo odrasli zajedno, zovem je Miko. Roden sam 30. januara 71. Inače, svoga brata Nešu, Gagija, Olivera, Marka i Gucka znam bukvalno od rođenja. To mu dođe onako kao sa rodbinom. Niko od nas nije birao nas kao prijatelje, već jednostavno povezuje nas to što smo rođeni i odrasli u tom jednom soliteru. Nisam sklon kompromisu niti delimičnim rješenjima, tako da umem da budem onda i prejak i da brzo planem. Tako da u stvari volim i da sarađujem i da jednostavno živim sa ljudima sa koje volim. Ove ostali me ne interesuju. Niti šta misle, niti šta radi. On je jedan od svih nas najviše postigao. Radi ono što voli na akademije. Stvarno je talenat, nema šta da se kaže. Živi sa devojkom. Super mu je baš. Za njega bi rekao da je da se na vreme osvestio i ide ka onome što hoće da dostigne. Dobre osobine su za njega to što ide i po svaku cenu za svoje ka svom uspehu. Loše osobine su za mada se te osobine menjaju, ranije je bila nedovoljna tolerantnost možda prema drugim stvarima, možda se to i menja. Dobra osobina, ono koju ja nisam ranije imao, na primer, njegova je neosuđivanje drugih. Tvrd je, znači ima svoj stav, ne menja ga lako. Miko je za mene malo drugačija osoba. Malo nedostupnija od svih koje znam, onda isto ću da kažem. S njim nikad nisam mogao dublje malo da ulazim u teme. Dečko je posle tišao na likovnu akademiju, tako da se i manje viđamo, ali opet krijem državu što ne možem da popričamo ljudski, ali što se tiče nekih osobina, mislim da su okej i mislim da je od svih nas, hoću ovde da nabrojim, da kažem najviše profitira u životu, bar za sada, mi se tako čini. Ali kod njega, bar ja mislim, bukvalno jedan poziv promenio sve u životu. Istrajnost i neka volja, recimo. Da uradi nešto što on misli da je u redu. To su kao dobra osobina. I osobina dobra je ona, što neki put može da bude i negativna, i držanje do sebe. Znači, nešto držim do sebe, da to tako i to tako. Ljudi ne mogu u njegovom društvu da budu iskreni. To je vaša osobina. A nije njegova, možda do njegovog ponašanja ljudi nisu prema njemu iskreni. U celosti, kad pričaju o stvarima. Eto. A to da li je do njega ili do ljudi, ali mora da je do njega.
Moje ime je Nenad Krkobović, rođen sam u Soliteru gde su me zvali Nele, 6. maja 69. godine. Trenutno se bavim švercom. U jednoj rečenici kad bi sebe opisao, mogao bi da kažem da previše sam se oslanjao na sebe, a nisam dovoljno verovao sebi, što je verovatno ono što je najviše me sputalo. Dobre osobine, mislim da mi je upornost, a loša osobina je to neverovanje sebi, tako da sam mnogo truda potrošio za male pare i malo sam učio na svojim greškama. Nisam postigao ništa što sam želao. Da, verovatno bi mi velika želja bila kad bi sve mogao iz početka da počnem, ali naučen na svojim greškama, sigurno da bi se kretao ka drugom putu. Ja sam pošao verovatno od zadnjih stvari od kojih treba da se pođe, znači. A da, Nele, to je najtvrdoglavi čovjek koga sam sreo u životu. On je uvek u pravu. I kad zna da nije, kod njega nema. Iskreno da budem, još uvek mislim da nije pronašao ono što narodski rečeno da nije pronašao sebe. Iako ima, uvek ima znači predispozicija, ali mislim da čak i to sam još uvek nije načisto. Ne znam ga, ne znam. Sad mi se čini, na primjer, koliko on ima 30 godina, da ga uopšte ne znam. A ne znam, čini mi se da ni on ne zna sebe. Ne. Nele, za mene, infantilna ličnost. Čini mi se da, osim što svi normalno gajimo neku čistoću u srcu, da mislim da nije čovjek koji može da shvati u koštac sa životom. Dobro osobine, recimo, kao u stvari kod svih nas neka lojalnost među nama, znaš. Možda i on sada, kod Burazir, jeli, želi da istraje u nečemu što počinje da radi. Koliko je to dobro, vidjet će se, ali želi da istraje u nečemu i nešto to traži. Ja sam Oliver Župčić, imam više nadimaka. Oliver, Olja, Gulja, Guli. Rođen sam 4. jula 1973. Znači, nisam završio srednju školu. Stao sam u prvoj godini srednje škole, išao sam dva puta. Ponavljao sam, nisam imao više prava za škole. Znači, ne radim ništa, nemam zanimanje. Inače, bavim se ono, poslovima koje nađemo. Pa, sebe vidim kao, ne znam, neku neuspelu ličnost, ne znam čijom greškom, ne osjećam da je moja. Oliver se uvek trudio da nešto postigne. Šta znam, nekad mu je to uspelo, nekad nije, uglavnom nije, mada sad se oženio, radi na pijaci, za tezgu kod jednog drugara našeg, ima dete, živi kod ženinih, to baš i nije lako. Dobar je momak, ima dobru dušu. Sluša muziku, baš voli tu muziku. Sa jedne strane je, recimo, prilično povodljiv, vrlo je onako slabe volje. Može lako da se utiče na njega, a sa druge strane, kad zabiđe nešto, ume da bude tvrdoglav, tako da bi se bukvalno fizički razračunavao možda sa drugima. Ide linija manjeg otpora, to je možda njegova loša osobina po meni, ali on je takav tip ličnosti i mislim da je on zadovoljan svojim životom i da je postigao ono što je hteo. Sviđa mi se da priđe čoveku baš na pravi način.
Što se tiče njegovih loših osobina, da kažem, možda voli da vodi polemiku nekoj tvrdoglavi i on mora bude po njegovu možda, ali dečku na svom mjestu. Da, nije iskren. Nije stalno iskren, da. Zovem se Marko Božić, nadimak mi je Maki. Rođen sam 24.8.73. Radim kod privatnika. Za sebe mislim da sam polupropala osoba. Marko, Maki. To je jedan tip ovako, a to je jedan lud lik. Od malena je tako je bio. Sjeća se, jednom je ponao pištolj u školu, teo da pucao nastavnicu. Srećem, zaglavio se metak. Ja ga zovem Maki Trodon. Muzimo je malo to, mada ko nije. Svi smo to probali. O njegovim osobinama, a šta, sve sam već i rekao ti me. Dobar je, dečko, u suštini svi smo mi dobri momci. Neko više, neko manje duše. Malo je prejak, ovako, brzo reaguje. Ne može da se kontroliše. Prilično je sebičan, žele da uzme, da kažem sve, ali vrlo malo daje. To je recimo neka njegova karakteristika. Od dobrih strana je to što je izuzetno privržen porodici, recimo prijateljima, na izuzetno privržen, ali ne ume to da pokaže. Previše žali sebe i ne vidi sebe, neambiciozan je totalno. Tako da sebe uklapa u kalupe drugih, gleda kako se drugi ponašaju da bi našao sebe. Marko trenutno ne radi ništa, trenutno rasprodaje stvari po kući koje je zaradio dok je radio tokom leta, šta ja znam. To mu je obično ono, to mu je u krvi, znači ne živi ni dosta. Bio je pravi štreber, ono, učio je, znači nikad fudbal, nikad ništa. Ostao je kući, učio je, trudio se, ali ne znam. Znači, u istom tom fazonu je bio i da počne, na primjer, da se kljuka sa lekovima ili nešto da radi, da bude malo neobičniji od drugih, šta ja znam. I onda je to i na kraju prevagnulo. Postoje totalno drugačije od svih. Pravi primjer naše generacije, u suštini neuspešne generacije. Moje ime Božo Vukadinović. Zove me Bucko, to je nadimak još od rođenja. Bio sam mali debel beba i onda rođen sam 73. godine, 26. aprila. Trenutno ne bavim se ni sa čim. Mislim da sam iskrena osoba. Ja smatram da nije iskren. To bi bilo moje mišljenje, a o njegovim mogućnostima, iskreno da budem, ne znam kakve su, mislim da ne zna ni on, jer nikad ništa nije probao. Bucko je dečko koga uglavnom u životu interesuje sport samo. To
to nikad nisam razumeo, nikad nisam pretjerano volao taj sport. Ali on samo to gleda, sedi kući i gleda utakmice, bilo odbojkaške, fudbalske, nije bitno. U zadnje vreme počeo se kladiti do ove kladionice. Ne znam šta će mu to. Pričao mu svi mi da nađe devojku, uopšte ga izgleda ne interesuju. Da li ga ne interesuju ili nije u stanju da ih nađe, ja ne znam, da ne pokazuje neko zanimanje za njih. Sad je ostao bez posla, nema se love, mada niko od nas i nema nešto love. Uglavnom sedi kući i gleda utakmice. Ne zna čime bi se bavio i šta je njegov put u životu. Ni on nije dostignuo ono što bi mogao. Nekako ima neki takav osjećaj da je malo uzvišeniji od drugih. Nije bitno da je on običan radnik u magazinu ili šta. I nekako busa se ono u grudi, nešto je čvrst, jak je. U svojim očima, ne znam kako to izgleda u tuđim. Meni to izgleda smešno. Bucko, lično mislim da je, pošto je bik u horoskopu mora, da je malo tvrdoglav. I da je ono, u fazonu, ja sam naj, ali moram kažem da nema iskorenu dušu, to je okej. A da li on ume da iskoristi dobre osobine koje ima, mislim da ume, pošto je po meni retorik, ume da iskoristi to. Stavimo.